Marijan, ti si u frci, da tako kažem, mnogo posla imaš, je sve spremno, kakva je atmosfera? Atmosfera, jeste, sve spremamo, polako krećemo, od 12 sata bi trebalo da krenu uvodne borbe, došli su svi timovi, izvršeno je merenje, sudije su tu, vršimo pripremu. Kad naši izlaze? Oni će kasnije rade polufinalne meče i finalne, oni će malo kasnije da dođu. Kad je to kasnije? Satnica nekada, da znaju ljudi koji će ovo čuti da dođe da glede? To moramo posle u hodu da vidimo. Kad počinje sve? Od 12 bi trebalo možda malo zakašenje, 10-15 minuta zbog ozvučenja. Pa to će 4, 5, 6? Pa tako je. A? Tako je. Jedno 3-4 sata kao i ranije. Ponovo se vraća boks i kickboks u salu Pedagoške akademije, što je tako velika stvar, zahvaljujući i tebi. Pa da, želimo da vratimo kickboks i boks, što više da se zastupa tu u Pirotu, da dođu mladi da treniraju, da vide da to ništa nije strašno, da je to viteški sport, da samo da se vidi ova atmosfera, koliko mladih ima iz svih gradova, preko Kosovske Mitrovice, Loznice, Kragujevca. Šta očekuješ od tvojih? Pa idemo na pobedu svakako. Sva trojica? Naravno. Ajde, neka. Uvijek idemo na pobedu. Da. Idećemo. Srećno. Hvala, nešto.